Hej, hajde zaključite određe. Ako hajmo zaključiti. 3. Kad bude 3-4 sat. Let's go, let's go. Jusuf, isti ti kačket u Super Mario. Isti si Super Mario. Ja. Ja, isti si Super Mario. Mario. Ovako je ni lepše. Tako se mi da voli. To sam mala puta. Hajde sad. Sam zona staklo. Ne znam. Ovako dece. Hajde idemo nabrat žaru i kuća. Hajmo spremat ručak. Hajde. A bolje se da mi malo šetamo. Hajde gas. Hajde. Pusti se Jusufe. Slobodno pusti se ti. Nemoj Jagi ti. Jagi će past. Neće. Ona više zna balans držat. Uj. Oklizni. Kama smo vam rijeku. Ne vidi se. Čuje ljepoti ovdje. Samo su na grad. Da malo snimimo rijeku Mulde. Druga strana grada. Sine, ne možete kroz travu. Pa to je cufil. Ne može se kroz travu voziti. Neće moći Čiko pokositi. Vidi vode tamo, vidi. Vidi. Stop! Ne možeš tamo dalje, ima žara, eto žara, to ti je žara, eto. E ta će te zaboliti noga ako se ožariš. Nemoj dalje ići. Hajde da vidi vodu tamo, hajde. Vodu vidi. Ne, nije zgrada, to je bio jedan stari most i jedna srušena, ostalo samo malo jedan dio. Svaki rada bude ovdje kuća. Evo šta je ostalo od starog mosta. To nekad bio most od fabrike, šuti malo. Baba, hajde ti da ja vidim. Čekaj, samo da babi snimi. Jaki se bori kroz travu. Evo ti žara, Jusuf, evo. Evo ovo ti žara, ovo se jedi. Ali ne smiješ rukom dirat, sine. Evo gole mali boce. Ja, to te ožari, znaš. Možemo ovako, kad stavimo ovako. E tako te ne može ožariti. Zato imamo mi rukavice obukla da može, hajde. A naši tu sestre su i slami i papa. Jes mlada, vidi. Dobro. Vidiš. Kreni redom. Pa idi dole niže, bit će ti lakše. Bit će ti lakše tamo dalje ići, pa poslije ti onaj tamo. Tako, ja. Baba, nima ovdje bacati ovu, hej. Ne smije se bacati smeće u travu, ovdje je čisto. To staviš u džep, poneseš kući. Ne, ovo može u kjer. Tako slobodno niže i dole, pa ćeš onda tamo ako bude viška ono na... Ako vidiš švabe šta radimo, reće nemamo šta jesti. Vidi da smo mi radimo.
Žar se ja. Ja, Ponozi. pa kažem ti ja da će biti neke bolje što je ljuta. Ja kad sam bio mal, mislio sam da će tu kad se jede da ćete žariti. A ćeš li jesti Jusufe pitu od žare? Hoćeš jest pitu od ove žari? Ne, Što? ma, boli me. Ma neće, boli to ona se skuha. Vidiš kako je dobra. Šta? Iga Jes mlada, ovo ne znam, ovo je me čini, ja mislim već košena. sa babijem. U tanksteru. Snima. Gledaj sine ljepoti. Vidi, Malo jogurta. hajde tamo, jes lijepo, hajde idite tam jete, hajde bježe, razgulte. Jesu se umorili danas. Možemo neći tamo zabiti. Ima čeka tamo, eno. Šta? Čeka. I nešto se... Jest ono tamo što se popni čeka. Hoćemo tu ići. E tu se popni Ja. i čekaš onda da dođe krme. E tu se popni, vidiš. Tu se popne, uzmeš pušku i čekaš ga kad bude noć. Staviš mu dole malo hrane Ja. i ono dođe da uzme hranu Ja. i ti ga kokneš. Je, to je unutra i ne vidite noć je. Ja? Samo ima nos i ima mali hljeb i samo je stavio i onda ga drži i dođe gore i eto kene. Ti ga moraš koknuti s puške. Nemamo. Spava mamitka, spava mamitka, spava mamitka. Ponoći. Šta, hajde reci. Spava mamitka. Malo da dođe vuka mi spavamo. Gdje može doći? Pa, u našu kuću. Nećeš ti u kući spavat. Ti ćeš spavat u onoj tamo drvenoj. Sad ćemo ići tamo. Sad ćemo ići na onu čeku. Ti ćeš tamo spavat večeras. Mi smo već tamo malo vidjeti. Nije malo, mi ćemo spavat tamo. Zato sam ti ponio čipsa da imaš jest večeras. Može? Tako, samo ga naštrica. Ali nema na kuhine. Nije, narukaj dosta, hajde. Nešto Ali vraćaj. nema na Pa narukaj, televizoru. neće... Baba, vidim. A što će ti Kreni to kuhinja? ispred sebe, hajde. Jel, Muhamede, što će ti? Da jest dobra. Gledaj. Ali ova je ljuta, ova tamna. Samo ti vršiti. Možeš tu ispred sebe tamo da te ne ožari. Kopreva. Baba, naši gdje ćemo mi više onu veliku što nije djeba. Hajde tamo malo s druge kamere, eno ti tamo. Hajde, eno s one tamo ide. Ne moraš sve sa jedne. Velika vodu da idemo. Tamo se popis i da gledamo. Na vodopad. Ja vodu da gledam. Vodopad. Hajde dobro, onda da eto samo s druge strane okreni od zaiđi s druge strane, pošto su ovi šoškovi. Pa dobro, ona je već gotovo, ona već ne treba mladu dok je. Evo nekad ostari, znaš, tako. Slobodno ti narukaj dosta, pa to ja nisam, pa možda 15 godina nisam to jeo. Sinoć mi nešto nam palo, kako su rekli da trebam za železo i zašto je već, ne znam ni ja. Reče za Muhameda. Dobar i čaja i... Dobar čaj, ali Boga mi dobra i pita. Ne vjerujem ja da će oni ovo htjeti jesti. Pa ne moraju oni jesti, ti ćeš njima, ne mora vidjeti da ćeš to spremat, samo reći da si kupila salatu. Oni ako vidi onda ti gore povrh, eto dobro je. Ajde ti završi, ode ja malo tamo sa njima. Idemo tamo na čeku. Što nema na ovoj strani, ono je puno daleko, da nećemo još ići. Evo šta je bilo ove godine od Razdelija. Sve je ubio mraz i snijeg. Snijeg pada na beharna voće. A ovu smo prošle godine brali. Neće ni jedna voćkica biti. Ove koje su ranje, vidi. Čekaj, malo čilska trava. Ne mogu naći čijelsku travu, tu ovdje možda ne postoji. Čekaj da je neka bijel cvijet ima. Ne mogu je naći. Volio bi naći ovdje trave. Evo ti čuber, a nije ovo je.
Ostavite bicikla. Hajde, ostavite na cestu, gore bicikla vrati, ne možete se samo voziti tu na velika trava. Samo vidi čeku. Hajde. Ako neće niko naše bicikla ukrati. Na nas policija. A kad bude bicikla, svako baba gledam, he? Pa gdje si ostavio biciklo? Pa nisi lijepo napravio. Hajde. Hajde. Stavi. Gore, da nije na putu. Hajde, može. Ej, jesi, još gore. Eto, nisam nikad u životu Da ne vidim. žario od vas. Da vidi. Ne niko pomogu. Pa ti sam sebi možeš pomoći. Šta je bilo dole? Mola, samo rekli, baba da mi pomoze. Mola mi neko pomoć. Tako, eto, još vidiš što je dirno žaru dole. Sad ga vodi, Žario pokaži se. ruku. Sad ću podcrveniti. Ne pokaži. Sad ću se pocrveniti. Da vidi, mama. Evo. U kezici. Eno svira tamo hitno. Drepam. Sad se moraš... Drepaj. pazi sad da ne padneš opet na žaru. Tako se ja volim drepati. Stop, ima žara, stop. Stop da vidimo prvi. Ko će prvi? Ja. Hajde. Uđi gore Mišu Mekinjaš, eto stolca mala. Hajde uđi Mišu Mekinjaš. Hajde drži se za ruku. Imaš stolicu gore. Pazi, nagni se fino, pazi gore. Kod brata se nagni. Pomjer se za brata. Tako. Nismo se u dugu popili. Ne možeš se gore u drugu, samo tu jednu možeš se popiti. Stani, sačekaj dok babi dođe, sačekaj. Nemoj sam. E tu ti je čeka. I tu se popni. I tu čekaš krme da dođe. A moram se, sad ovu kad čeka, ima ovdje se zatvori i napravimo ovako, padi vratica da gledam na nas ne svita sunce. A to se po noći čeka, sine, kad dođe krme da jede hranu ovdje. Gledaj, pogledaj. Aba, hajde ti uđe. Valjda seljak poželio čajri, se ne mere nagledat. To ti je ko voli. Šta je ovo? Stavi vrata mala, ovdje staviš pušku, stani, stani, glavu, drži se za vrata malo, nagni se. I tu staviš dvogled i čekaš da dođe krme. Eto, pazi glavu, drži se sad tu, drži. Eto, treba doći u Njemačku da ti pokažem šta je čeka, ovo se nismo mogli naći. Vidi, ovaj drži duk, vidite ovo, vidi, gledaj kako drži, snimaj dole, Aki, kako? Eno voda, tu ćemo ići sad. Dobro, hajde prvo krme traži, hajde traži krme, zove ga. Kene! Zove ga. Kene! A šta ako ono dođe i nas pojedi? A šta ti rekao da zapemo? Pa ne može se popiti ovdje. Ne mama. Dobro je, daj da odozgo snimam. Evo ti, Mama, vidiš kako je lijepo. vidi je neko srušio. Vidiš koliko je polje tamo. Baba vidi da se svake krama onda udeva. Eno samo su bicikla, ali dole se pustila. A sad ako dođe krme, Ja? uzet će bicikla. Ne. Znao sam ja. Zatvori, uđi. Sam se rekao da će A šalim se, to samo po noći dođe. Eto. Gledaj vam. Tako. Hamo fastidic. Ti biće tetu spava, a mi će noveri. Ne, nećemo isti, ja to šalim.
Hajde malo idite da mi odmorimo, hajde. Ne idi vam ima žara, stop. Žara. Pa ćeš na ruku. Jedi sad tamo kod brata, ono tamo ima cvijeća, mami. Nemoj se penjati gore sad sam. Ne možeš njemu zabraniti. Razbit ćeš se ti, Agi. Kud si krenuo? Ne može. Sad ću se otvori vrata. Vrat se polako dole. Polako. Jedi sad kod brata tamo. Ovdje je zapal, sad je to na miru. Danas spremam žarnjaču. Sad ću da odvojim ove listove od stabljike. Sad malo žarim. Trebala si ti rukavice uzeti. Ili makaze možda. Ma ne sjajno. Nema veze ako se ožari zdravo je. No žari. Ne žari se ovako. I sipam ovako. Bolje sad nego posle. Kad je ovaj zalim vodom. Žari mi. Trebalo se rukavice uzeti, kažem ti. Neću puno sitno. Pa nek se malo osjeti, mada će se ono poslije u tople vode, kad se ispeče, to sve bude koji špinat. Najbolje mi je sad rekao nego posle da sitnim kad je zalim vodom, pa zato. Vodom da salim. Možda će još malo trebati vode. Točno. Imamo ovdje. Tako, sad je samo potopimo. Stoji ovdje da... Stavit ću 3 jaja. Je li to neka tvoja mjera 3 jaja ili to je sve odakle ide? A to je sve odakle. Ja nisam pravila ovdje nikako. Mama jest prije u Bosni kad sam bila. Će biti dovoljno troje. Jogurtka. Sira.
Sve od oka, ja. Ma ja to. Ćemo da vidimo kako će ispast. Sad ću malo kukuruznog, malo običnog bijelog brašna. Imam jednu čašu prilike kukuruznog. Pola praška za pecivo. Dobro izmiješati. Dobro gustoća. Stavit ću još mlijeka, ne smije biti toliko gusto. Će poslije biti tvrdo, ja. No ja, ne smije biti puno gusto. I neće osjeti se pod rukom da nije gusto puno. E kad se dobro umuti, da nema grudvica, sad ću da stavim soli. Trebamo vodu da iscijedim pa da stavim unutra. Okej. Stavim šaru. Nadam se da nije ovo previše, ali nisam. A Da dobro. ne previše žari. A neki ima, nema veze. Ne ide se to svaki dan. Što miriše? Evo Juska povrijedio se, pao je sa zida, vidi. Sad će da dođe. Šta je bilo, vidio se? Donio se uvode. Pa nije to ništa. Ako rekao ovo bolje, ujedi i A ne možete baviti, pa sad se ti vidio sam ja kad se ti razbio iza bola. Hajde ima veze, samo nemoj to sad klasiti. Hajde još malo, sad ćemo mi završiti, sad će završiti. Redno sam uključila na 250 da mi se zagrije, pa ću posle smanjiti na nekih 220. Nemaš ti ovdje nikakvog ni alata, ni suđa, ni... A ima što ima, hajde šta bi. Ček sam malo. Ovo inače nije stalna kuhina koju snimamo, koju spremamo, ovo nam je na kući. Ćemo posuti. Što to vraćaš tamo? Da ne bi se lijepilo puno da mogu da vadim. Ona će svakako zalijepiti, ona bude koji lutma. Mora malo kukuruznog da upati. Sam kašku. Ovdje aku. Aku. Što bi rekao Huso, miriše otkosom. Mate prava raditi je duša. Sad ide na pečenje, pa posle ćemo da vidimo je li spala dobra. Nadam se da će biti. Eto ga.
polivalo napravila. Sad je vrelo. Prvo ću namazati sa pavlakom, pa ću da izrežim. I onda ću posle zaliti mlijekom. Može ona i topla i hladna da se jedi. Ona se podgrijati. Može. Nadam se da će djeca htjeti. Ma neće i da gledam ako im kažeš neku nagradu, hoće. Reći da ćemo prati auto i hoće. Hajde sad izreži. Već. Sad već sam krenula manje. Mješiš je ona. Neću svo mlijeko, ostavit ću za posle, jer ona će upit, pa da imam posle da zalim. Kakva je pita? Dobra. Mohamede, dobra pita? Ko pojede ovu pitu, bit će Stavljek. štark i gezun. Izum. Iće sa babijem na U tanksteru. Na tanksteru. još malo jogurta. Gdje ti je mlijeko? Ja ću mlijeka. Moraš da Mlijeka. Ajde, donesi sebi jednu čašu Čašu pa da zalijem. nas. Pita je predobra. Možemo mi skinuti patike. Halo! Možemo mi patike skinuti. Hajde skin. A nemoj zapustiti da bude ovako. O, može. To ćete udariti, ostaviti tako, hajde. Izbaci patike vam, hajde. Izbaci, samo baci, ja ću uzeti, hajde. I ti Jus. Hajde. Bender. Hajde sad čus, hoćemo mi jest na miru, da nas vi ne smetate, okej? Pusti, da vidi sad. Mora se pomjeriti tamo da te ne učepim, nagmi se. Če? Nagmi se tamo.